Danas su sredstva uplaćena, sutra bi trebao da bude kod prodavca. Ukoliko bude bilo problema sa pošiljkom, pošto treba da stigne putem pošte, mi ćemo otići i lično preuzeti taj šator. I ja se nadam da će već u subotu, izvinjavam se, da ćemo već u subotu biti u situaciji da montiramo taj šator, kao i grejna tela u njemu. Ono što je tu takođe veoma važno da se kaže, postoje neka tri modela kako da se rastereti taj red u COVID ambulanti. Prvi i onaj koji ja izričito predlažem jeste telefonsko zakazivanje. Dakle, svako ko ima simptome da se javi lekaru, da kaže nešto, znači neka telefonska trijaža da se napravi, da kaže koji su simptomi i da mu se zakaže trenutak kada da dođe, da ne bi čekao ispred. To je prvo. Drugo, postoje mnogi ljudi koji čekaju u svojim kolima, što je opet nekako u redu, zato što se ne razmenjuju kontakti. I treće je to da se u tom redu ispred, u tom šatoru, nekako tim ljudima pomogne obzirom na temperaturu koja je trenutna. Tako da nekako mi se čini da ćemo tu uspostaviti neki red. Ja sam čitao izveštaj od 240 pregleda, nisu svi prvi pregledi, ima i onih koji su, jel tako, došli na proveru. Tako da nije situacija baš takva kada čujete 240 poseta COVID ambulanti, jedan broj su novi, ali drugi su tu na kontrolu. I eto, nadam se da će za vikend taj šator biti u primjeni i opet kažem, ne samo na taj način, nego na puno drugih načina gledat ćemo da izađemo u susret potrebama doma zdravlja kada je u pitanju zbrinjavanje naših građana.